osim ljudi sam se postavljam Srbiju, znači da ćemo raditi moje mišljenje. Znači, ovo sam napio jednog, od jednog lika u komentarima da napravim video. Moje mišljenje o Omni God for me. To skoro Omni King. Omni God for me. Da, ljudi, pozdrav za... Čekaj sam sekundu. Pozdrav za Botronix, koji mi dao i predlog za video. Tako, ljudi, da, dajte isto i predloge, pa ću snimiti sve predloge, ću snimiti, tako da ono. Da, moje mišljenje je o Omni God for me. Ja od ove forme ne znam bukvalno ništa. Samo znam da je, ja za ovu formu baš i ne znam toliko, samo znam da imaju Goku znam da prvi ima, Vegeta ima možda, mislim, ja ne znam, sve ovo, samo sam vidio slike na Googlu, Vegeta i Gogeta. Tako da, ne znam. Moj mišljenje o ovoj formi. Dizajn ovako forme, slovo A, ja mislim da može nešto drugo osim ovo slovo A. Ali može, ajde, ovo A, kao trogo neki, tako to. Ono, sviđa mi se, ono, dizajn forme, znači super je. Ali to je, ljudi, pre-OP forme. Ja mislim da koliko ovo tijelo ne bi moglo da to da izdrži. Mislim, moglo bi tek, treba neki trening pa da se navikne, na, znate, na tu jačinu forme. Mislim, na tu jačinu treninga, pa na kraju jačinu forme. Da, za moju formu, dizajn ove forme je super, koji neki ultra instinkt, neki, ne znam ja, neki fazon super saiyan ultra instinkt, ne znam ni ja. Ali pre-OP je forma, tako da bukvalno možda bi za jedan udarac ubio Birusa fazon, ili Brolija, ili Jirena, tako da ono. Tako, ljudi, da, moje mišljenje o formi je ono ok, tako, ljudi, da. Ono, izjavio sam svoje mišljenje, tako da, GG. Tako, ljudi, ono, da, zapratite moj Instagram fanpage, hoću stignuti do 1500 pratioca. Tako, ljudi, ono, da, zapratite i to, ljudi, od ovog videa. Tako, ljudi, do sada će viđen, ljudi, veliki pozdrav.